mi smo ovde najglavniji železnički Beograd centar. Se radi ploča. A ovo tamo što vidite, ovaj bager, to je preko autoputa nova dečja bolnica Tiršova 2. Ovi tamo potporni zidovi isto tako. Vidimo da je ovaj zid završen, koji smo gledali u prošlom klipu. Ovde je nova armatura za stubove. I ovde se danas radi ova ploča. U daljini se vidi Klinički centar Srbije. Hvala na pažnji, pozdrav!